na Nova godinu, posle ide Božić, Srpska, Sveti Jovan, pa ide februar mrtvi. Imamo dan zaljubljenih, možeš misliti, ove ljubavi ovde, ne do Bog nikom, druže. Ja mislim, ljudi koji se stvarno vole da povraćaju, kad kažu ovi ovde, da nekog volim. Pitaju jedni drugi, jel se nije ovako volim? Bukvalno, ono, izdeprimiraju se, odu, razvedu se preventivno. Da. A koja je ljubav? Kaka ljubav ne izgleda ovako? Kaka ljubav. Jebote život.